Poštovani gledaoci, čuli smo jednog glumca, a sad imamo i drugu glumicu u našem studiju. Jednu od popularnijih glumica, tako reći, do sada je narod poznaje po ulozi Ive u seriji Sinđelići, a ona je Nevena Šarčević. Kako je to u doba korone? Da li ima posla za naše glumce? Da li je sve stagniralo? Prvo, čime si se ti sve bavila tokom ovih godinu dana unazad? Da vidim. Pa jeste, čudno je malo drugačije. Gledam vašeg tonca, snimatelja, sve mi je nekako drugačije ovde, zato što kao da je neka vrsta rata, pa kao u tom periodu dolazimo u studio. Pa ja sam najviše radila online stvari, čak sam se i kod vas online uključivala, zato što sam se plašila iskreno ovog perioda i baš sam se čuvala. Prevodila sam knjigu, držala sam časove, radila sam za jednu firmu. Znamo to sve to znamo. Inače, da upoznamo samo za one ljude koji ne znaju, Nevena Šarčević je srpsko-italijanska glumica ili ti evropska glumica, jedno je od zaštitnih lica Skadarlije i svojom pojavom je već osvojila sve svetske reditelje ili ti mnoge svetske reditelje. U doba korone je svoje znanje jezika namenila da pomogne i drugima. Pa evo da vidimo kako si ti to pomogla drugima u doba korone. Pa to je zanimljiva jedna akcija bila. Napravila sam hashtag Solidarnost filologa 10/10. Dobro. Rekao, zašto filolozi da plaćaju jedni drugima za drugi jezik, ako trebaju malo da ga doteraju. I onda smo mi međusobno održali časove, ja na primjer 10 italijanskog, meni 10 nemačkog, tako da smo mi napravili tu fenomenalnu kompenzaciju koja i dalje traje i mnogo smo se lepo združili. Što znači ti si postala i profesor jezika? Pa ja sam već imam tu drugu diplomu, tako da... To je sjajno. Ti si stvarno završila italijanski jezik u Beogradu, je li tako? Evo da upoznamo malo gledaoce, italijanistiku na Filološkom fakultetu u Beogradu. Tako je. Pa si onda otišla u Italiju i tamo si živjela neko vreme. Pa sve nekako išlo paralelno, filigranski. Glumu sam upisala paralelno sa filološkim. To je bilo jako težak poduhvat, ali dobro, nekako se na kraju izgurao. Posle sam dobijala te stipendije. Pa se to preplitalo. Prvo sam naravno završila akademiju i moram da priznam da je filološki dosta teži od akademije, od glume. Znamo, neki od nas to i znaju. Da, neki znaju da tamo ko uđe ne izlazi tako lako iz te zgrade. Da li je vredelo, evo, sa ove tačke gledišta, da li je vredelo to sve? To se ja sad pitam. To se ja sad iskreno pitam. To je toliki trud, to su neprospavane noći, moram da priznam. Tek sam sad malo došla onako k sebi od svih tih i putovanja i studiranja i svega. Pa ono kao gde sam, šta sam. Pa naravno da je vredelo. Posle toga sam dobila mogućnost da budem selektor na italijanskom festivalu, što nije mala stvar da jedna glumica bira strane reditelje. I filmove. I filmove. Mislim, ajde, realno. To je jedna velika stvar. Upoznala sam tako celu italijansku kinematografiju. Naravno i reditelje. Mene moj drug glumac iz Rima zove i kaže, možeš ti da me upoznaš sa Toni Servilom? Sad, kao kad bi ja nekog pitala, izvini, ili možeš da me upoznaš sa Srđanom Dragojević ovde? Tako da dobila sam dosta toga lepoga, ali nije se možda isplatilo onoliko koliko sam ja iskreno očekivala. Divno. A dobila si i internacionalnu nagradu, je li tako? Da, internacionalna nagrada. To mi je zaista onako pomoglo. To jednostavno kad Bog kaže da, bit će da. Bila sam iznad Kanade i Čilea. Eto, jedna mala Nevena iz Srbije. Dospela čak do tamo? Dospela je da pobedi te zemlje. Ja sam verovala da ću ući u finale i da će me nominovati. Okej. Ali da ću pobediti, to nisam verovala. I jako sam pametno uradila što sam se prijavila sa manjim formatom. Manji format je show reel. Što znači? Što znači objedinjenje dosadašnjeg umetničkog rada koji je jedan umetnik postigao, kratko izmontiran. Inače, forma koja će pojesti CV
Aha, u budućnosti. Pa uskoro u svetu već ne praktikuju CV. I za ostale profesije, ne samo za glumačke, nego tipa pekarima, showreel. Možda to ljudi ne znaju ovde. Tako je. Jer neće biti vremena, sve je instant, sve je brzo. Naravno, već vidimo. Sve je Instagram, pa i mi ćemo da završimo na Instagramu posle ove emisije. Upravo to, pa kako da ne, naravno, zato smo i tu. Sada reći ćeš nam još jednu stvar. Šta je to što publika kod tebe najviše voli? Znamo da si skrenula pažnju sa jednom ulogom, pa sada je odmah posle toga usledilo i više uloga u Srbiji. A reći ćeš nam u kojim serijama sada trenutno? Pa mislim da publika, pardon, nije korona, mislim da publika najviše voli kod mene tu iskrenost i spontanost. Pošto nekako se gubi ta spontanost, a iskrenost tek. Najviše me vole deca, zaista odmah se prilepe uz mene, ali i ljudi koji imaju integritet, koji imaju autoritet, oni cene to što ja radim. Sad, uvek će neko naći da ti spočita ili... A šta je sa onima, evo baš kad si kod toga spočitavanja, šta je sa onima koji kažu ma kakvi ona je samo lepa, ma kakvi taj fakultet, ko zna kako je ona to završila? Šta misliš o tome? Jer se ljutiš, jer te to povredi ili kažeš baš me briga, ja znam kako sam ja to sve završila, ja znam da sam ja pametna, ja znam ko je svedok mojih uspeha. Da, ja znam koliko nisam spavala i koliko sam podočnjaka imala, koliko su šminkerke na mene trošile pudera. Pa ajde da ispričamo javnosti. Da, koliko je to ušlo sve. Pa... Gledaoci ne znaju. Da, gledaoci ne znaju, mislim, sve to istudirati i ići u Italiju nije lako i zahteva ogroman trud. Mogu da kažem da sam se ja u koroni i negde naspavala, procesuirala svih tih 10 godina, da kažem. Istrošenosti. Istrošenosti, jest. Pa ne ljutim se, ali naravno da me pogodi. Pogađalo me i na samom početku kao, pa čekaj, što ti studiraš jezik i glumu? Pa eto, mislim, shvatila sam da ako budem išla na jedan kurs jezika, neću naučiti toliko dobro kao na filološkom. I želela sam zaista da postanem jedna ozbiljna, obrazovana glumica koja će u svoju budućnost ugraditi sve to da može kasnije da deluje. A i vidiš, nisi pogrešila jer je ipak došlo ovo vreme kada ne znaš šta će biti sutra. Pa i to jeste. Tad su mi isto kritikovali kad sam ja upisala to paralelno, kao pa moraš samo jedno. Ja sam uvijek nekako bila za dobru kvalitetnu čorbu i uvijek sam ih demantovala. Pa kažem, pa vi jedete samo čorbu sa šargarepom ili ubacite ovde još nešto. Tako da mora to da bude dobar drinč, jer svako vreme nosi breme. I zaista ne znamo šta će biti. I mene je uhvatio zort kao i sve. Da, imam 2 nagrade. Jednu nacionalnu i jednu internacionalnu. Ali opet, da li će mi to sve obezbediti? Negde hoće, ali ne znamo još uvek šta će biti. Na čemu si ti najponosnija u svojoj karijeri? Sad teško je pitanje. Pa moram reći da volim što sam zaštitno lice Skadarlije, zato što je kulturna baština i što to daje jednu dimenziju koja me uvek vraća u Srbiju. Ja gde god odem, vratit ću se u postojbinu i ono što čuva nešto naše. Pa recimo da mi je to drago, to je naravno ne samo kao zaštitno lice, to podrazumeva da vi pravite kreativne programe, da vodite programe, predstave i tako dalje u Skadarliji. I nedostaje mi Skadarlija, jer mi već 2 godine ništa se ne dešava. Ne organizuje. Pa. Jasno. Sada jedno pitanje, kako si se ti negovala tokom korone? Evo, gledamo se. Gledamo se. Da li smo se dobro negovali? Da. Pa evo ovako, dosta limuna, ali ne bacam koru od limuna. Dobro je naravno operem, jer sam paranoična se nešto nije uhvatilo i za tu koru. To iskoristim za lice. Prepolovim koru za lice i vrat.
Da li je to dobro za kožu? Odlično. Kiselina na lice, limunska. Do proleća. Šalim se, naravno, ali je dobro. Aha. To je nešto novo smo otkrili. Bar sad, staro. Da li je novo ili je staro? Evo ja novo nismo znali. Eto. Naravno, kreme koje dobijam kao glumica da se negujem, to sam stavljala, ali evo ima nešto iz prirode što svi možemo da koristimo. Onda ta kora od limuna također može osvežiti prostor. Znači, kada iscedite limunadu popijete, a sve te lepo kore onako izgledaju i podsjećaju malo na Bali, jer nam nedostaje Jamajka, Bali i ostalo. Onda malo da sve to liči na daleka putovanja, možemo aranžirati u neku vodu toplu koja pušta miris u stanu i osvežava. Tako da jedan limun i za osveženje prostora, za ceo organizam, i za lice. I onda kažu Nevena je radila nešto na svom licu, ona nije prirodna lepotica, a ti zapravo jesi prirodna lepotica. Jesam. Tu smo opet da to kažem. E pa da, hvala. Taj limun je zaslužen za to. Limun, soda bikarbona, talog kafe s medom. Ja sam samo disciplinovana. Naprimjer, kako izgleda tvoj dan kada se neguješ ili kada odvojiš vreme za sebe? Svako večer. Ja nikad nisam legla da ne skinem šminku, pa čak i ako su neka slavlja bila u pitanju, što podrazumeva da smo nekad malo popili vina, jel? Dobro. Što je normalno. Ja imam pripremljeno, pored kreveta, sve losione. I redom krećeš? I redom krećem, ako sam preumorna, ja se sredim, ali svako večer. Pošto danas imam dosta emisija, dosta snimanja i bit ću istrošena normalno. I jutro sam, svi misle da mi ustajemo ko zna kad, idemo samo na emisiju. Ja sam isto ustala, kao i mnogi, u 7:30 da bi sve stigla. I još jedna stvar, eto, to svako isto može da uradi, 2 kašike u friz i na podočnjake ujutru. I deluje. Tuf, ovako. I ovde se lepo malo, eto, da kažem, podočnjaci naprave. I ništa veštački i to je to. Ti opravdavaš tu prirodnu lepotu, ali tako? Pa, evo, imam obrve, ako to može da se... Samo to? Samo obrve. Svaka čast. Super. Da li si skretala pažnju u Italiji kada si studirala, kada si bila mlada, pa kada si putovala tamo i posle studija, da li si puno skretala pažnju na sebe, eto? Jedno pitanje. I nisam toliko, moram priznati, što je interesantno. Tad sam više želela da budem pametna i preobrazovana, dok sad kad sam napunila 30, želim da budem i lepa i negovana i sve. Eto, možda bi trebalo da je obrnuto, ali kod mene je tako. Ti ipak, znači, ceniš više nečiju pamet, nečije obrazovanje, nego fizički izgled, je li tako? Pa mora da se poklopi naravno i jedno i drugo. Sad je nešto izgled sa zapada zavladao. Be beauty, to jest biti lep kao apel, ali ipak znanje pobeđuje sve. Jer na kraju je uvek potreban onaj čovek koji će nešto da sredi. Uvek su potrebni eksperti, stručnjaci u poslu. Kako da ne? Sad, uvek postoje 2 stvari. Zapravo shvatila sam ovako. Postoje 2 stvari. Jedna je, znači, svi stižu preko veze, svuda. I to je od uvek bilo, nažalost, od pamtiveka i žalosno je priznati to. A druga stvar je da budeš najbolji u svom poslu, da budeš stručnjak i ekspert, jer moraju tebe da pozovu, jer samo ti znaš da zašafiš to. I niko drugi ne zna. I bilo je da se boriš, ili, ali tako? Ti si izabrala ovo drugo? Pa nisam imala mogućnosti, mislim. Ali ti uvijek i govoriš da je mnogo bolje sam sebe istaći, sam raditi na sebi, sam dovesti sebe negde gde jesi, ali tako? To si se uvijek borila ceo život za to. Pa jeste. Bez obzira na sve. Slađe je, čini mi se, tako. Nekako, možda jeste posle pirova pobeda, što mi baš i ne odgovara, ne volim nešto pirove pobede, ali
u odnosu na one koji su preko veze došli, kratko su i zasijali. Mada im je i lakše bilo, moram priznati. Jasno. Ali ne vredi, mislim, sad o tome pregovarati, izgubljena bitka. Može samo čovjek da se bori za dalje, da se svojim stavom, znanjem, radom, trudom dokaže i ništa drugo ne preostaje. Naravno. I još par pitanja za kraj. Došli smo do samog kraja emisije, pred još jedno uključenje. Pitanje je gdje je kultura u ovom momentu u Srbiji i kako ti to vidiš na odnosu na tvoje početke kada si ti počinjala, a kako je sada? Pa, za mene isto, nije to sad nešto drugačije, ali kultura je uvek tu, mislim, ljudi daju doprinos. I ono što je interesantno, ako postoji ikakva razlika od kad sam počela baš i do sad, to je što postoji Instagram. Aha. Mislim, društvene mreže, gdje ti zapravo možeš da plasiraš kulturu. Naravno, jasno. Ali za to treba vremena. Ja nešto ovih dana nisam ni imala vremena toliko Instagramom da se pozabavim, ali imam neke sadržaje koje bih da okačim, neke pesme, neke isečke koji podsjećaju na kulturu, jel tako? Jasno. Time možemo dati svi doprinosi, svi glumci. Naravno, u svakom žitu ima kukolja. Ne znači da ako je neko glumac, glumica, da mi u njega moramo da gledamo kao u Boga. I ja kažem uvijek svima, mislim, dok je kanta i kritičkog rasuđivanja, razmišljajte da li je to dobro ili nije dobro. Nekoga plasiraju i on je sad kao najpoznatiji glumac, a ko zna ko stoji iza njega i da li je on stvarno to i kakav je. Treba nekako da se upakuje, što mnogo teško. Hoćeš da kažeš da nije uvijek sve ono kako što izgleda? Nije, pa tek, šarena laž. Da, mnogo je teško dve stvari ukomponovati. Biti dobar čovjek i biti dobra glumica ili ti glumac. To je jako, jako teško i ako to jedan čovjek postigne, jer na kraju niko ne umire kao glumac, on umire kao čovjek. Naravno. I meni uopšte nije bitno da ja sad gazim preko živih da bih došla do nečega, jer evo, dokaz je ta nagrada koja je meni stigla iz Napulja, Vezuv International Film Festival, međunarodna nagrada, koja je jednostavno matirala sve. Znači, postoji nešto što te čuva i što tvoj rad jednostavno štiti. I gleda, da. Pretpostavljam da veruješ u Boga. Naravno, vrlo. I veruješ da postoji neki tvoj Bog koji tebe štiti i čuva, ali tako? Kao da svako ima svog Boga, ali tako? Ili možda postoji jedan za sve? Sad je to, da, sad to je diskutabilno. Pa ja verujem u jednog Boga, sve nacionalnosti poštujem, ali hoću da svi poštuju i našu nacionalnost. Naprimjer, meni su Italijani čestitali Božić 25. decembra. Ja kažem, pa nije meni tad Božić, meni je Božić 7. januara. Jasno. Znači, očekujem da skrenem pažnju. Ne možete da mi čestitate kad je vama, nego kad je nama. Jasno. Ako sam ja bila ljubazna i vama čestitala, morate i vi meni. Integritet je bitan, a integritet mnogo znači u svemu. Kako da ne? U prihvatanju i sebe i drugih kultura. Naravno. I još jedno pitanje za kraj. Šta savjetuješ mlade buduće glumce u Srbiji ovdje? I naravno ljude koji žele da se bave nekim drugim poslom. O Bože, došla sam već do toga da savjetujem i ja mlade. Naravno. Ko sve nagrade treba i da savjetuje. Prvo su pitali za mene šta meni savjetuje, sad ja da savjetujem. Pa sad, slediti svoje snove je kao neki kliše. Ali bolje da objasnimo šta sve nosi ovaj posao. Postoje dve grupe mama u Srbiji. One koje guraju decu da budu glumice i mame koje ne guraju decu da budu glumice. Koje smatraju da to možda nije dosta profitabilno, da neće doneti materializaciju i da se neće ustoličiti. Ja bih pre posavjetovala te neostvarene mame. Nemojte terati decu da postaju glumice ili neke druge profesije zato što ćete im upropastiti živote.
Tačno. A Slažem vi se. ako hoćete idite pa glumite, mislim da jer mnogo je mama koje dolaze ambicioznih i pljeskaju. Ja sam to videla i kod mene na klasi. To ti ne prija? Pa, te mame koje su bile na pozorišnim predstavama u mojoj klasi, koje su tapšale mojim drugaricama, te moje koleginice klasičke nisu ništa napravile, jer su ih mame naterale u to. Eto vidiš. Da li posvesno, nesvesno, glumac, to jest glumica je jedno opasno zanimanje, spartansko. Jest. I treba se izboriti da bi bio glumica, ne može tek tako. Ne može ni, prvo treba da upišeš akademiju, pa da je završiš, pa da se probijaš, pa da se probiješ, pa onda da napraviš nešto, pa da to cene, pa na kraju da održiš sve to. I na kraju imaš puno neprijatelja u toj sopstvenoj glumi, među svim tim glumcima imaš na kraju mnogo i neprijatelja, tvojih kolega, koji te sputavaju i sabotiraju. Da. Tako? Pa nekako, ja je iskreno nisam imala. I držim se toga da je neću imati. Kažu, sujeta stvara bore. Ako išto, nemojte imati sujetu, stvara bore. Pametno. Tako da, ne lučiti negativne sokove. Ne znam, ja polazim od sebe, ali i to je greška. Ne treba polaziti od sebe, treba ipak promatrati šta ti ko drugi misli. Ja polazim od sebe što ja neću nekome da naudim ili da pomognem. Ako ne mogu da pomognem, sklonit ću se. Jasno. Onaj hrišćanski pristup. A nisu svi takvi. A nisu svi takvi. Onda ti padneš ili ti zabije nož u leđa. Onda treba da se isceliš od tog noža koji ti je zaboden u leđa. Nije to tako lako, puno rana ima. Jasno. Neki koji su slabiji, oni gađaju od pozadi. Koji su malo hrabriji od napred. Tako da treba izdržati udarce. Jasno. Zato sam ja ovako stoički. Da, i sve si podnala stoički i jaka si. I to se vidi. Daj Bože da me drži ta vesela energija. Hoće, kako ne, ja pretpostavljam da hoće. Nevena, mnogo ti hvala na ovom gostovanju i nadam se da ćeš doći ponovo. Hvala i tebi, divno izgledaš. Hoću sve da vas pohvalim na televiziji Kopernikus kako ste izdržali ovaj ceo period. Hvala, lepo. I želim vam puno sreće u radu i najpre puno zdravlja. Hvala. Poštovani gledalci, to je bila srpsko-italijanska glumica, jedna od najpopularnijih glumica u Italiji, Nevena Šarčević.